Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Ovaj video je nastao zato što sam pronašla jednu svoju sveščicu koju sam dobila pre par godina i zato što sam pronašla nešto što u njoj piše, a što mi se nije baš tako dopalo. I ovaj video, ne znam kako će da se zove, to znate vi, ali željela sam da podelim, eto, to je nešto privatno. Ne znam da li će on pročitati celu tu poruku koju sam ja napisala, to je ceo taj deo u stvari iz tog mog dnevnika. Mislim, dnevnika, vidjet ćete. Evo sad pričam i kad se setim tog perioda u kom sam pisala ovo, to više nisam ja. I onako, loša sećanja imam na taj period. Ovaj video sam htjela da snimim zbog svih vas koji trenutno proživljavate trenutke u kojima sam bila ja, pa da bi vam bilo malo jasnije u kom sam stanju ja bila, ja ću vam pročitati deo iz tog svog dnevnika u kome sam pisala baš kako se osjećam u tom trenutku. I moram da naglasim da je ovo period par mjeseci pre nego što sam pala u depresiju, ono baš depresiju. I nakon te depresije je prošlo opet par mjeseci da bi promijenila nešto u svom životu. Ovo je dnevnik iz 2015. godine, znači sad je 2016. Ovo je napisano, da kažem, nešto početkom 2015. Pa pročitat ću vam taj jedan deo samo prosto da imate neki uvid u kakvoj sam ja situaciji bila i o čemu sam ja razmišljala i eto, o nekim mojim strahovima. Pa evo, sad ću da vam pročitam samo da nađem. Jer mislim da će vam to pomoći najviše. Koliko god neko misli, ja iskreno takvim pričama se vodim i na coachingu i takve stvari radim i na coachingu, prosto pričam iz svog ličnog iskustva, jer znam kroz šta sve ljudi mogu da prođu i znam da postoje mnogo gore situacije od onoga što sam ja proživela, ali evo, da vam ispričam šta se desilo. Ovo je napisano 26. marta 2015. I naravno, napisala sam, danas nije ovaj datum koji je upisan, pošto je ovdje upisan januar 2015. Trenutno je 26. mart, a pošto mi je neophodan prostor da ispišem svoje muke, počinjem unazad. I onako mi život kaska kao i pre godinu dana, ništa bolje, a sve gore. Eto šta sam pisala. Nekada sam mislila da je lako izgraditi barem malo sreće i barem malo lagodnosti koja bi život učinila boljim. Mislila sam nekad, ali sad ne. Mislila sam da je malo ljubavi dovoljno za lepše jutro, za bolji život, ali nije kod mene. Kod mene je sve obrnuto. U mojoj porodici kada se desi tragedija, ukućani stvaraju od te tragedije još... pisala sam sitno pa ne vidim... Ukućeni stvaraju od te tragedije još veću. Kada je neko srećan, mora brzo da zažali. Svi se kao mole da nađemo ljubav i mir, a kada je nađemo, onda žele da je otmu. Milion stvari, milion ružnih uspomena. I moj brat jedina lepa uspomena na moj nekadašnji život. A sada ni njega nema. Sve se srušilo. Iskreno, baš sve. To sam napisala velikim slovima, da se sve srušilo. Jedine dve radosti u mom životu pričinjava moj budući muž i moja čupava suki. Ali od te radosti ne može da se živi. Ne znam kako da opišem, meni prosto više mozak ne radi. Ne slušam ljude šta pričaju, odsutna sam svo vreme, mozak mi puca. A čim sam se vratila pisanju, to je znak da sam totalno pukla. Pišem jer želim da sama sebe utešim, da sama sebi skratim vreme čekanja za bolji život, da sama sebi kažem da sam u istoj situaciji kao stjuardesa iz filma, da isto mislim da je ovaj Beograd, Srbija, da je ovo sve samo čekaonica i da će svakog trenutka neko da prozove i moje ime
i pružiti mu priliku da nešto ostvari u životu. Samo što ovo nije film i samo što ja za razliku od glumice apsolutno ništa nisam pokušala da uradim i promenim svoj život. Ne da ga promenim skroz, samo da se osamostalim i da napravim uslove i stvorim svoju porodicu. Uvek mi je bio cilj samo to, da zaradim dovoljno za sve što želim. Ali u ovoj zemlji moji snovi mogu samo da trule zajedno sa mnom. Eto šta sam napisala. Ja jesam karakter, jesam vredna, jesam uporna, ali kada jednom ispadnem iz borbe za opstanak, teško se vraćam u igru. Strah postane jači, od... Ne znam šta sam napisala. Nemam pojma. Preko sličice sam napisala i ne vidim šta sam. Nema veze. Panika me obuzme, ne mogu napred. Možda bi lakše bilo da se krećem u krem društvu, da imam sredstva sa svih strana. Sve bi bilo drugačije, ali verovatno tada više ne bih ja bila ja. Ja se sad izvinjam što čitam ovako, ali pisala sam, pošto je ovo sve u sličicama, pa sam pisala preko tih sličica. Da, ali verovatno tada ja više ne bih bila ja. I onda evo priče koje sam ja čitala. Čitam blog jedne mlade mame koja je morala i muža i dete da napusti, ne bukvalno, da bi plaćala gomile računa, da bi zaradila za dete i muža. Muž, zaposlen, ima 40.000 platu i nemaju kako da prežive. Ona kaže da nemaju ni za hranu za dete, ni za krompir. Otišla je na brod da radi kao čistačica, kao sobarica. Ima 32 godine i morala je da laže da nema dete da bi je primili. Pisala je kako nije imala dete da nahrani i tu ću se zaustaviti. To je njena motivacija. Tužno, ali bar zna da će njeno dete biti obezbeđeno. Eto, to je ono oko čega ja strahujem. Ne želim da čekam da dobijem dete da gladuje pa da onda jurim poslednji voz. Godine su mi prednost, ali i one brzo lete. Za par meseci punim 24 godine i moram da se potrudim da ih ne izgubim u čekaonici, nego u radu za bolji život. I napisala sam još nešto što je baš lično, da prosto moram da se ostvarim, da nema treće, ili ću da se ostvarim ili propadam. Eto, to sam ja napisala i sad dok čitam to skuplja mi se, jer prosto to su neki strahovi koje sam ja uvek imala, nisam želela da dođem dotle da ja sutra imam dete i da ja nemam od čega da odhranim to svoje dete i zbog svojih nekih stavova i zbog stanja u državi i zbog svega i svačega. I ovdje je bilo logično da sam tražila promjenu i da sam tražila i motivaciju i da sam stvarno mislila da to ništa nije dovoljno. Neću da vam pričam ništa više, samo ću reći, ljudi, nemojte nikada odustajete od svojih snova, jer ovo nije napisano mnogo odavno, da kažem. Nije odavno napisano i deli me, da kažem, možda godinu i po dana. Godinu i po dana od kad je ovo napisano. A mnoge stvari su se promenile od tad. I osamostalila sam se, prošla sam kroz mnoge poslove, kroz mnoge prepreke. I nemojte nikad da odustajete od svojih snova. Možda sada ne vidite da su vam vrata otvorena, možda sada ne vidite izlaz iz neke situacije, ali verujte, otvorit će vam se sva vrata kada vi budete spremni da čujete odgovor i kada budete spremni da primite pomoć koja vam je potrebna. Pogledajte malo te svoje stare dnevnike i možete prosto da uporedite vašu situaciju tad i sad. To vam je kao ona memorija na Facebooku kada vam izađe. Ali meni najviše ovo oslikava, ovo što sam pisala, jer prosto ja sam se izražavala kroz to pisanje i baš sam napisala, eto, mene je pisanje povezivalo sa lošim situacijama, jer uvek kada sam se loše osjećala, jer nisam imala sa kim da podelim te svoje loše osjećaje, ja sam ih zapisivala uvek. I dosta tih svesaka ja sam pobacala i otarasila se svega toga, ali ovo je ostalo, otvorila sam eto slučajno i to je ostalo tako zapisano i zabeleženo.
I ovo je samo dokaz moje ekspanzije i dokaz da sve može da se promeni i da i nekada kada ne vidite svetlo na kraju tunela, svetla uvek ima, verujte. Možda ga ne vidite zato što je mrak, pa ga ne vidite. Ali hoću samo da vas podržim i hoću da vam kažem da je sve podložno promeni, da ništa ne mora da kaska i da ne morate da kaskate u mestu i da ne morate da se odričete raznih stvari da biste prehranili svoju decu. Od svega može da se živi, čak i u Srbiji može od svega da se živi, čak i u Hrvatskoj može da se živi, čak i u Makedoniji, Sloveniji. Svi mi koji živimo u tim državama mislimo da je u drugoj državi bolje, ali verujte da i oni koji žive u drugim državama koje su navodno bolje zemlje za život i za zaradu, da ljudi i tamo pate i da imaju isti stav prema životu kao i mi. Problem je samo što gledamo sa neke te druge tačke i zavijamo sami sebe u crno. Nikad nemojte da odustajete od svojih snova. Nikad, šta god da je vaš san, i ako možda sad ne znate šta je vaš san, nikad nemojte odustajati od svojih snova. Gledajte da budete sami sebi motivacija, znam koliko može da bude teško. Ovo je samo jedna mala stavka gde mi je pukao film. Samo jedna mala stavka koju sam napisala i čak je blago napisana kako znam da pišem i kako sam znala da pišem. I hoću da budete motivisani, hoću da sami sebe motivišete i da shvatite da suština života nije da patite i da nikome ne ide u prilog da vi patite, jer vi ste najproduktivniji onda kada ste srećni i najbolje radite kada ste srećni, najbolje volite kada ste srećni, najviše imate da pružite kada ste srećni i kada ste srećni dobijate mnogo bolje ideje i mnogo ste kreativniji i sve dolazi iz tog zadovoljstva. I zato vam kažem, nemojte da odustajete od svojih snova, sve je podložno promeni. Evo vam jedan primer gde sam ja napisala i šta sam ja napisala i to je bilo, kao što sam rekla, par meseci pre nego što sam zapala u depresiju. Znači ja sam posle toga možda mesec, dva. Posle mesec, dva pala u tešku depresiju i to je prosto moralo da se desi da bi ja saznala uopšte za sve ovo. Tako da nadam se da će vam pomoći ova moja priča, da će vam pomoći ovaj video, da prosto shvatite da niste sami, da niste jedini koji pate, ali da je vaša odluka jedina stvar koja vas deli od sreće. Morate da odlučite da budete srećni, morate da odlučite da prihvatite bilo koju promenu koja će vas odvesti na bolje i tada će vam doći odgovor i tada će početi da se menjaju mnoge stvari i vi ćete ih primetiti. Verujte da ćete ih primetiti. Meni su se promenile stvari u roku od par nedelja, a ne u roku od par godina. Tako da ovo je bilo pre godinu i po dana možda. Ali eto, pogledajte šta sve može da se promeni. Nadam se da vam je pomogao ovaj video. Vidimo se u nekom narednom. Mislim da će naredni isto tako biti interesantan, ali vidjet ćemo kako ga ko prihvati. Volim vas puno i ne odustajte nikad, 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 nikad ne odustajte od svojih snova. Kao što sam i ja ovde napisala, evo sad ću vam naći samo da pročitam. Moram, moram, moram da se potrudim da svoj život ne provedem u čekaonici. Potrudite se da ne provedete svoj život u čekaonici. Eto. Vidimo se u narednom videu. Ćao se!